Kako komentarišete opsadu Skadra iz Prvog Balkanskog rata kada je toliko srpske krvi proliveno da bi na kraju grad pripao velikim silama? Pa, loša diplomatija i loša procena kralja Nikole, koji je mislio da ako oslobodi srpsku prestonicu Skadar, da će uspeti da je sačuva. Međutim, to što je on oslobodio Skadar, mislim, on nije oslobodio, izginulo je puno ljudi, je kasnije su velike sile to promenile i Skadar je pripao jednoj državi koja je veštački stvorena, to je Albanija. Tako da, ključ je diplomatija, to je ono što kaže stara srpska izreka, junak pametnome konja vodi. Ključ je diplomatija, znači junak ide i vodi konja, a pametni sedi na konju. Znači, zato je mnogo je bitno da čovjek bude pametan, da bude diplomata. Ti kad si dobar diplomata, onda drugi ratuju za tebe. Razumeš, a ti samo dobijaš teritorije koje si dogovorio s nekim drugim ljudima, razumeš. Tako da, to je bio loš. Mislim, ljudi su izginuli, a knjaz Nikola koji je vodio, odnosno kralj Nikola koji je vodio vojsku, da srpsku vojsku da oslobodi Skadar, nije imao diplomatsko uporište i džabe njemu što je oslobodio Skadar, kad je posle i poginulo jako puno Srba. Jako puno Srba je poginulo, sve to uzalud bilo jer su velike sile drugačije odlučili, mora da se povuče.